kada sam dolazio, primarno je bio opstanak. I to je negde razumljivo kad dolazite iz nižeg stepena takmičenja, da to bude neka baza. Međutim, posle dobrih rezultata koje smo napravili na jesen, naravno da nam je želja i videli smo da možemo da budemo u tom odabranom društvu. To je 7 utakmica, ni malo lak raspored, međutim imamo uverenje u stručnom štabu, u klubu, da pogotovo posle ostanka većeg broja igrača koji su izneli ovaj jesenji deo kod nas i verujemo nekoliko, u zavisnosti naravno od eventualnih odlazaka, još kvalitetnijih igrača nego što su bili, nadamo se da možemo da ostvarimo taj cilj i budemo u play-offu. Ima nekoliko novih lica, to su igrači koji su došli na probu. Naravno, određene preporuke postoje za njih, nećemo ih danas pominjati, ne bi bilo zahvalno. To su momci koji žele da se pokažu. Ne dolaze iz sjajne situacije da su izabrani od strane kluba nakon dobrih igara u drugim klubovima. To su igrači koji traže svoju šansu i to je uobičajena pojava na pripremama. Nema ih mnogo, ima ih, ja koliko sam evidentirao, mislim da su trojica ili četvorica tu. Pitali ste malo pre predsednika, Miloš je krenuo sa nama, to su sve stvari koje su otvorene, ja zaista ne mogu da vam pričam neke detalje, zato što i verovatno bi se onda i pozicija kluba bi bila kompromitovana. Međutim, izvesno je da postoji ogromno interesovanje ne samo za Miloša i za Dimitrija, već i za mnogo drugih igrača koji su igrali ove polusezone. Međutim, naše odbijanje tih nekakvih ponuda, odbijanje u stvari, želja da zadržimo ekipu i njihova želja da nastave s nama do kraja, samo govore da je ovo zdrava sredina, da su naši međuljudski odnosi perfektni, stručni štab, uprava kluba, odnosi u slačionici, tako da, evo, svi su došli danas nasmejani i stvarno mi je zadovoljstvo da nastavimo, jer ja sam trener koji ne polaže mnogo na pripremni period, to je samo nastavak rada. Biće 7 utakmica, verujemo da ćemo odabrati pravu opciju za početak februara, za te 2 nedelje, kada bi trebali da odemo do Bugarske. To su uglavnom tereni sa veštačkom podlogom koji, nažalost, nemamo ovde u Pirotu. Najbliže je nešto u Nišu, jako neizvodljivo u slučaju da padne sneg ili da bude niska temperatura. Znate, sami teren diktira kvalitet i treninga i priprema. Tamo bi odradili još 4 utakmice sa njihovim timovima, eventualno iz njihove super lige ili prve lige ovog ranga u kom se mi takmičimo. Generalka je zakazana za, mislim, 22. sa Jagodinom ovde, 29. dolazi grafičar prvak jesenjih dela. Verujemo da možemo od prvog kola da zadržimo najmanje nivo koji smo imali u jesenjem delu i da u nekim detaljima se i nadogradimo.